Prvo što ću raditi, iseckat ću jednu glavicu crnog luka. I iseckat ću 4 čena belog luka. U šerpu ću sipati ulje i sačekati da se ono zagreje. Na zagrejano ulje dodajem crni luk. Dodajem beli luk i pržim dok ne omekša. Dok se luk prži, iseći ću kilogram krompira na manje komade. Luk je omekšao i dodat ću 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike i propržit ću to zajedno bukvalno 20 sekundi, samo da paprika pusti svoju aromu. Nemojte duže jer će pregoreti. Sada dodajem krompir, pa ću promešati. I sada ću sipati litar vode. Promešat ću. Dodat ću kašičicu domaćeg suvog začina, a kako sam ga napravila, ostavit ću vam link u opisu videa. Dodat ću i bibera po ukusu. Promešat ću. Poklopit ću šerpu i od momenta kada proključa kuvat ću 30 minuta. I evo nakon 30 minuta kuvanja, krompir je omekšao, čorbica se zgusnula i dodat ću sada malo soli. I sad ću poslužiti jelo. I evo pogledajte kako izgleda krompir, kako je fino omekšao, čorbica je gusta, jelo je izuzetno ukusno, jeftino, a bit ćete siti. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!